Izgleda da počinjemo još jednu godinu u Tamničkoj akademiji Mačeve i Arkane sa našim studentima koji opet su odlučili da ne rade apsolutno ništa. Samo se šetkaju okolo, samo vidi ti... O moj Bože, šta je ovo? Čitaj bre taj player's handbook, čitaj magiju bre! Ne znam na kojoj strani su cantripi i spellovi. Došli ste na moj čas, a ne znate razliku između cantripa i spela. Sada ću vam lično pokazati razliku između ta dva, i to baš na vašoj koži. Vidi ove dve napasti, njih dvojica svaki put prave neki problem. O, odlično. Odlično, najzad neko da uzme da se bori protiv ovih ludaka. Očekivao sam malo više ozbiljnosti razmišljanja od vas. Vidi kako si ih uplašili, mukice male. Jesi li dobro? Bez brige, svi problemi nestaju kada se ja pojavim. Mi iz kuće Tali ne dozvoljavamo da naši učenici plaču. Čekaj, koja je to eksplozija po redu? Sad je štit stabilan, ovo je već pod kontrolom. Ovo što je aktivirao je divlja magija. A gdje kumove moje da dira? Zašto si svi napolju, zašto niko nije na času? Dispel! Alo? Okej, najzad neko, ko će da počisti ceo ovaj haos. Kuda kolege? Te diži mi prašinu i jedva sam počistio. Ja sam ti rekla ranije i reći ću ti još jednom, ova škola je puna ludaka, ovdje treba nam psiholog i psihijatar. Jorix? Dobro, Iksen, i da se stvarno desi neki haos, zar nemamo već spremne ljude da odraguju u trenutku čim se desi? Jel tako, stražari moji?